Trči, samo trči, samo trči, ne postavljaj pitanja, samo trči, ne postavljaj pitanja. Pozdrav svima ljudi, ja sam EgiPlayer i dobrodošli nazad u Ben 1. Ima da pređemo ovu igricu, pazite što vam kažem. Iako postaje sve teža i teža kako prelazimo ove nivoje, nema veze. Nećemo da dozvolimo danas vam za majski čarobnjak, tamo neki spredi. Nemo ga slatno, Chicken Pile tu je kao i uvek pruža nam moralnu. Nije moralnu, nego moralnu podršku nam pruža. To je nova reč koju sam se mislio, neke zabelaj se tamo. Sljedeći nivo je 18. Rafting Coaster, imamo 3 checkpoint i 23 konzervice. Bez problema, evo kao što vidite, Chicken Pile je tu i deluje totalno smireno. Ako ono deluje smireno, ja delujem smireno, što znači da ću padnem direktno u tamu, u Oblivion ima da padnem. Ajde, ajde, da li si spreman? Oh, fuck, ovo se pomera, čekaj me! Ovo se pomera, vidite, problem je u tome što ja vidim ove konzervice i želim da ih uzmem! Jer konzervice su sve! Ovo je čak bilo i dobro, ovo je čak bilo i dobro, drugari, ovo je bio deo plana. Sada nemamo noge, imamo manje opterećenje. Opstavamo, ovo treba da preskočimo. Ovo ne moramo ni da se pomeramo. Glava, šta će nam glava? Dobro, treba nam glava. U redu, koliko je ovo dugačak nivo? Problem je u tome što se ovo kreće i ne mogu da požurim. Ali nema veze, ja sam strepljiv čovek. Okej, ide ovo prema nas, ide prema nas, požuri! Oh, fuck! Yes, yes, ostali smo bez noge, nema problema. To je samo noga, ne trebaju vam noge, noge su precenjene ovih dana. Noge su precenjene, op, idemo ovako. I op, ostali smo bez glave, po drugi put vrati se tamo glavo, tako je, super, bez problema. I vidite checkpoint, nisu nam noge ni trebale, ni ruka nam jedna nije trebala. Šta više, ni druga ruka nam nije trebala, nego smo zadržali čisto onako iz fazona. Op, opet imamo ovo. Ajde, kreni! Dobre, krenulo je, imamo ove velike lopte, u redu, u redu, u redu. O! Dobre, sada čekamo ovo da prođe. Nazad, nazad! Nazad! Aaaa, goddammit! Ajde, ajde, nemoj da sezaš čovječ, idemo da spasimo Bena. Eda, u stvari Bena. Idemo da spasimo Bena. Koliko, iako je šuntav, bez obzira, to nas ne smije da zaustavi. Znam da je šuntav. Mislim, ko može još da dozvoli da ga zemaljski čarobnjak otme? Ko još to može da dozvoli? Niko! Samo Ben, Ed. Ben, propreć smo zove se Benigi. Kako bi se tučimo, kako bi se tučimo, ovako tučimo, dobro. To nam treba i kao što sam htio da kažem, koji još može dozvoli da ga vanzemaljski čarobnjak otme? Niko! Samo neko ako je totalno šuntav. I padne direktno u kiselinu, fuck! Ovaj ovdje deo je jako seznut. O, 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 fuck you! Neću da poginem sad, palim ja ovdje. Dobre, dobre, dobre. Stigli smo, ajde ovamo. Super, kao što je planirano od samog početka. O, idemo ovdje, idemo ovamo, o! Možda ne dohvati, možda ne dohvati! Oh, fuck! Dobre, dobro, sve u redu, sve u redu! Checkpoint! Yes! Yes! Da li možemo da skočimo? Naravno da možemo da skočimo, idemo vamo! Checkpoint bez problema! Idemo vamo, sada sigurno treba da skačemo s leva na desno. Najverovatnije! Idemo vamo, ne znam što, zar je bitno? Ponekad nisu neke stvari bitne, pomirit ću se s tim! Okej, padamo dole, padamo dole, fuck! Ovo tane u kiselinu, pa kako tu da izbjegnem, to ne mogu da izbjegnem. Samo smireno, samo smireno, samo smireno. Oh, fuck! Samo smireno, Ede! Kako si se zaglavio tu? I pao si samo. Oh! Dobre, dobre. U redu, ovo tone dole. Mi moramo da uzmemo konzervice, to su prioriteti. Oh! What the fuck! Telo, telo, vrati se vamo, sve u redu. Sve u redu. Oh, vrati se vamo, ne glavo! Ne, glavo, šta to radiš, telo je bilo sasvim dobro. U redu, ovo tone, mi ostajemo gore, ovo treba da izbjegnemo, bez problema, ovo ne može da nas dohvati. Ne može da nas dohvati, o! O! O, goddammit, u redu, u redu, ostani dole, ostani dole, ostani dole, tako je, tako, još jednom. Sad ustani, sad ustani. O, ne, ovo tone dole, ovo tone dole, virao sam da tone dole, gaaa, virao sam u zadnji trenutak sam virao, u redu, sad znam kako da pređemo ovo. Držim se pod kontrolom za sad, o! O, nema veze, i dalje držim se pod kontrolom. Ustani! Idemo vamo, idemo vamo! O, tako, tako, na vreme smo prešli, jeste, na vreme smo prešli! Dobre, dobre, nismo pokupili ove jedne konzervice, nema veze! Ne, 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 ne smije da udariš ovo, ne smije da udariš ovo! Sad sigurno vamo treba da pređemo! Ne! Ne, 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 ne! Kako smo ovo preživjeli, pojma nemam! Nije ni bitno! Imamo, imamo ovo što leti! U redu, ovde, ovde tonemo, ovde tonemo, ovde tonemo! Ovdje tonemo, goddammit! Oh my god, ali ste vidjeli to? Ovo je bilo za replay! Sve u redu, sve u redu! Nije u redu! Nije u redu, nemam ni ruke ni noge, nemam ništa! I jedno ga checkpoint tamo, goddammit!
Ovo je ono što je teško. Oh, dobre, dobre, popeli smo se. Imamo i druge konzervice. Yes. Gore. Skočio, duži dole. Trebamo vamo da pređemo, trebamo vamo da pređemo. Imamo samo jednu nogu. Ali to je sasvim dovoljno sa mene. Meni ne treba dve noge, meni jedna noga i više nego dovoljno, glupa kocko. Moramo ovo da preskočimo. I ovo. I padnemo dole, u redu, sad, sad, padni tamo, ovo je bila sreća, tucni dole, u redu, idemo, imamo ovo, odskoči, dobre, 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 sve držem pod kontrolom, ima da spasimo šuntavog Bena, eda, još ima nade, još ima nade, jeste da nemamo noge, ali ima nade, to je ono što je bitno, o, glupa kočko, mislim te, ovo mi je koji zna koji pokušaj, ne mogu da ga pređem, teško je. U redu, u redu, ovo je trenutak, ovo je trenutak. Sad! Dobre, ne trebaju mi noge. Ne trebaju mi noge, ali mi trebaju ruke. Svi to znaju. Lagano, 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 ede! Bire, ede! U redu, u redu. Sad! Yes! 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 Oh my god! Ne mogu da verim da sam uspio da ga pređem. Mnogo mi je dugo trebalo. Mnogo! Čak mi sramota da kažem koliko dugo. Ali ono što je bitno da smo prešli, i da ćemo da idemo da spasimo ovo redu. Ovo ide dole! Ovo ide dole odmah! Moramo odmah da skočimo gore, a? U redu, ovo ide dole. Moramo ove kockice nekako da izbegnemo. One su tu stavljene zato. Sad! Dobre! Ona postaje sve teže i teže! Idemo vamo, a? Znao sam! Fuck you! Idemo vamo. Ove kocke! Ovo, kako god se zvalo, puštovani nije ni pitno! Nebitni su! Dobre, dobro, izbjegli smo ga nekako. Uzmemo konzervice, tučnemo. I pažljivo gledamo šta nas čeka. Jer ovo je sporo. Možemo da uzmemo, možemo. Dobro je. O ne, sve u redu, sve u redu. Samo se vrati nazad. Skoci, uzmi konzervice, bravo. Ovo, šta to ne... Fuck, biro sam ga, ali sam se uzbladio. I nisam mogao da odreagujem. Idemo polako. Izađi. Izađi se daske! Dobro. Sve u redu, dobro sam! Još uvek sam živ, fuck you igrice! Još uvek sam živ! Ne možeš mi ništa! U redu, ne, idemo vamo. Tako je, dobro je, pošto je ovo samo što je potonulo. Idemo vamo. Dobro, to što nemamo noge je prednost. Vidim cilj, vidim Bena! Da li se Ben zove? Da, Ben se zove, vidim ga, tamo je! U redu, idemo vamo. To je to, nema prepreke! Za ne! Tam zap, Bene! Zašto rećeš tam zap? Šta me brige ako nemaš noge? Eno ga, tamo je, da li možemo da skočimo ovde? Možemo da skočimo ovde, bez problema! Dođi vamo, Šunto, jedan da te ubijem! You piece of shit! 15 minuta! Samo 12 konzervice, mora da se šališ. I samo jedan checkpoint, mnogo je bilo teško. Chicken pile, mrzim te. Ti si sve što je pogrešno sa ovim svetom. Otključali smo 20. nivo. Oh my god, koliko? 2, 4, 6 checkpoint i 16 konzervice. Hero without half shell. Ovo će da bude jako teško. U redu, spremio sam se, uradio sam 2 skleka. Spreman sam da rešim tvoj nivo, chicken pile. Ti stojiš iza svega, znao sam. Oh my god! What the fuck? Ede, šta to radiš? To je zdravce bilo! U redu, moramo da budemo brzi. To je sve! Brzi! Stanemo! Idemo ponovo! Tako je sad, brzo! Stanemo! Pa brzo! Brze, stiže zecivo! U redu! Ovo je bilo u zadnji trenutak! Dobre, evo ga checkpoint! Nema veze, baš me brige za trofej, bitno da sam ja stigo do checkpoint, to je ono što se računa. Oh my god, kako sam promašio, hoću da se pogodim, sa glavom u glavu. Izgleda, da li mogu da se pogodim? Yes, pogodio sam se, i poginuo sam, super, idemo dalje. Eno ga je kamerman gore, on me je zbunio sad. U redu, oh my god, ja ovde ne mogu ni početak. Lagano. Skočimo, tučnemo, idemo, skočimo, tučnemo, i poginemo, to je bio plan, onaj kamerman, smetaš mi, nemoj da me snimaš, idemo, poginemo,
Šta se desilo? Ajde, ajde, bre, mora da se rađeš malo, ne mogu ja sve sam da radim. O, tako je, dobre, dobre, one, fuck, znao sam da će to da se desi, biro sam kad sam skočio, super, super, ekstra, ekstra, skoči, čekaj, ja skoči, tako je, MLG, pravo u ovu kiselinu, fuck, dobre, ovaj nivo je mnogo teži, nego što izgleda. Da li imaš ruku? Imaš ruku, to je sve što ti treba u životu. Ali moram da skočim sa tom rukom, ne može samo da padneš u kiselinu. Svi to znaju, to čak i ja znam. U redu, padni dole, bravo, thumbs up, ere, thumbs up, you piece of shit. Sučni, skoči, lagano, trči, čekaj ovaj da udari, sad skoči brzo. Dobre. U red, ovdje nema ništa za sad, nema ništa. Tučni dole. Sad skoči vamo, tučni dole. Kako takticiram samo. Checkpoint! Yes! Ko ću ovdje da prođem, zašto moram tamo da idem? Super, imamo sečiva. Samo idi, ne razmišljaj. What the fuck? Šta se desilo ovdje? Otključali smo ovo, imali smo dugme da pritisnemo, ne pritisnemo, pritisnemo, tako je, pravo u kiselinu, kako si mogao da promašiš ove ploče, prokletstvo. Ere, ti nekad neće da sarađuješ uopšte, i to mi se uopšte ne sviđa kod tebe, skoči tamo, možeš da skočiš, nego nećeš, znam te, od kad si bio mali zombić, ja te znam, misliš da te ne znam, ali znam te, dobre, ne treba ti noge, pričali smo već o ovome. Tako je, super, samo tamo, pravu kiselinu, na glavu, bravo! Ne mogu da verujem! Idemo tamo! Ne! Oh my god! Teško je, jako je teško, znam da možda ne izgleda da je teško, ali jako je teško! Kad ja, MLG Pro Iggy Player, ne mogu da ga pređem, verujte mi, onda znači da je teško, dobro je, ponovo smo se otarasili noge i pali smo kiselinu. Pa ko zna koji put? Koliko će puta da ti oteče glavu u ovu stvar? Skoči tamo! Tu je checkpoint bio! Ne mogu da verujem, jako je teško! Što duže igram, to se teže postaje! Ne znam što! Pogledajte! Dobro sam! Nisam dobro! Normalno da nisam dobro! Kad sam ja bio dobro? Nikad! Pogledajte sad ovo, MLG trickshot! Tako sad čekamo ovo da prođe, pa stanemo onda ovde, pa onda skočimo ovde. Pa samo udari! Legano, fokus! Yes, to je bio plan, sada ovo treba preskočimo, dobro je, nemamo nogu, nije ni bitno, kako? Yes, nije ni bitno, stigo sam na checkpoint nekako, ne znam kako, ali nije ni bitno, kao što rekao, idemo. Da li ovo pada? Ne pada, dobro je. Možda je lako. Možda je odavde nadalje lako. Treba da idemo ovde. Trebamo glavu da bacimo, zar ne? Dobre, lagano. Nemoj da pogineš sad, molim te. Evo ga, tamo je. Yes, padni u kiselinu. Nema veze, super ekstra. Da li smo otvorili? Nemam pojma, izgleda da jesmo. Jesmo, otvarili smo sigurno ona vrata. Ne mogu da verim koliko sam samo sreć imao. Checkpoint! Yes! Zašto tako brzo checkpoint? Zato što me čeka nešto. Promasili smo konzervice, moramo da se vratimo po konzervice. Svi to znaju. Lagano. Nemamo dve noge, trebaju nam dve noge za ovo. Sad će onda prođe. Pa idemo vamo. Pa idemo ovde, pa skocimo! Kako smo ona preživjeli, skocitamo! Nema veze, što ti je telo otišlo, ti si glavo mogla da stigneš. Mogla si. Nego nisi htjela, pogledaj, ponovo to radiš. Sad, Iggy, lagano sad. Brzo. Checkpoint, baby. Iz jednog dela. Trči, samo trči, ne postavljaj pitanja. Da li neko gleda ovo? Oh my god. Ne mogu da verim da sam ovo prešao ovako. Eno ga tamo, gol. Šta je ovo ovde? Nema veze, ne zanima me. Izgleda da će da mora da me zanima. Da, moram ovde da idemo.
Naravno da moramo ovdje da idemo. U redu, imamo ovo, samo skočimo, tako je, bez problema. Šta imamo ovdje? Imamo vrata. Šta ima unutra? Hello? Ima li koga? Ja samo hoću da pređem ovaj nivo. Super! Troll vrata! Svi mrze troll vrata. Kako ovo ovdje da pređemo sada? Sad! Bravo! Bravo, Iggy, bravo! To je bilo super! Idi pogini sad! Ništa više od ruke ti ne treba, idemo levo. Idemo levo. Tamo su troll vrata. Evo, mene su stavili ovdje. Fuck you, mene! Idemo dalje, da li su i ovo troll vrata? Ne, kroz ova vrata ne možemo da prođemo. O, dokle treba da idem? Mazi, majke, čarobnjaku, mrzim te! Ovde? O! Molim? Da li smo da... Da, nemoguće, nismo odavde došli. Ovde, ne možemo da uđemo. Da, trebamo ovdje da idemo. Ako ne mogu da preskočim ovo! Skoči, molim te, yes! O, lagano, lagano, lagano. Lagano! O, o, lagano! Uaj! Yes! Yes! Yes, fuck you, bene! Neću ni da te spasim, jer igra i Counter Strike sa vazemanskim čarobnjakom, bitch! Brr! Četiri trofeja, 11 konzervice od 16, rekao bih da nije loše. Chicken pila, get the fuck out, mrzim te! Stigli smo do... Do koji nivo? Otključi ga, bareći ti prvi nivo, vidim kiselinu. Vidim puno kiseline, to nikad nije dobra stvar. U svakom slučaju, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidio, stavite like ili komentar. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!